Gospodin Tolić, ovo je, kako sam rekao juče, i gradonačelniku i svečarski, ali i radni razgovor, novogodišnji video pressing. I dve stvari, dva detalja ću vam kazati na početku, onako kao uvod. Prvi je moj lični utisak kad ste vi u pitanju, da mi je i lako i teško da razgovaram sa vama. Lako iz prostog razloga što ste elokventni, što imate podatke u glavi i što možemo spontano razgovaramo. Teško što ne znam šta pre da vas pitam s obzirom na raznolikost oblasti poslova koje imate. To je prvi moj utisak koji sam želeo da saopštim. I drugo, ono što sam rekao i gradonačelniku, a to je da je ove godine Pirot državni prvak, vi ste čovek u sportu. Dakle, po mnogo čemu ste bili primer. Sva javna preduzeća su radila dobro, Komunalac ima tu svoje značajno mesto, a gradonačelnik Vanja Vasić je takođe dobio tu neku našu titulu u smislu da je jedan od gradonačelnika koji je na kvalitetan način proveo grad kroz ovu godinu, napravljen dobar budžet, imao uspešna javna preduzeća. I da li se slažete s tim da ste u toj tituli, imate svoje mesto i da je Pirot kao državni prvak pokazao Srbiji kako treba organizovati život? Svakako da se slažem, pa ja mislim da smo mi to prvi rekli ovde kad sam ja poslao poruku gospodinu premijeru Aleksandru Vučiću da dođe do Pirota, da vidi kako se to radi, da u Srbiji postoji dobra opština i dobra javna preduzeća. Ovih dana ide ta, da kažemo, najzvaničnija priča o javnim preduzećima, dakle na Republičkoj skupštini, verovatno će se danas izglasati novi zakon o komunalnim delatnostima i tu možete kroz komentare, kroz priču jednih, drugih i trećih, zavisno o kojoj strani se radi, čuti svašta ili da kažemo sve i svja o javnim preduzećima. I obično je priča da su sva loša, da to sve treba prodati, da treba dati nekome, da to nanosi štetu državi itd. To su možda ljudi i pratili. Ja upravo želim da kažem da to ovde nije tako. Evo, vi ste rekli u uvodu, dakle, Pirot ima nekoliko javnih preduzeća, sva su uspešna, sva su dobra. Ne bi da pričamo o vodovodi toplani, ali to kažem i oni kao kolege su potpuno okej, rade pozitivno. To će njihovi direktori kazati, da. Tako je, rade pozitivno, imaju pozitivne bilanse, nisu to štelovani bilansi. O nama, šta da vam kažem, prosto mi je neprijatno da svake godine ponavljam da je ovo najbolja godina, da je bolja i od one prošle koja je bila bolja od one prošle i tako dalje. Dakle, stalni neki rast u našem poslovanju uz konstataciju da je i ta dobit koju iskažemo prava, čak je i gospodin Ćulibrk, za koga smatram da je jedan od boljih poznavalaca da ove problematike, rekao da se tu šteluje, da kad bi se ušlo javna preduzeća to nema veze. Dakle, nije baš tako, mi smo javno preduzeće u koje mogu se dođu svi eksperti da provere naše knjige, da provere naše poslovanje i na kraju moraju doći do tog zaključka da je ovo zdravo i da ovo posluje pozitivno, kao što mislim da su i ostala preduzeća, a i sami grad koji, eto, ipak to nekako mora da bude povezano, da imate loš grad, lošu opštinu, loše budžete, verovatno bi i ovo bilo loše, da je ovo loše, verovatno bi i budžet bio loš, tako da se to sažima, da kažem, ili se ili je povezano jedno s drugim. Mi imamo tu sreću da sve funkcioniše. Zašto je onda neko nezadovoljan u ovom gradu, ja to stvarno ne znam, ali ja iz ugla građanina, bivšeg odbornika i dalje nekako aktivnog, da ne kažem političar, ali aktivnog u tim gradskim dešavanjima i kao direktor, stvarno moram da izrazim veliko zadovoljstvo sa stanjem i naših financija i izgledom našeg grada i čistoćom i higijenom i uopšte lepotom koju ima. E sad ćemo to kroz razgovor i da dokažemo. Počet ćemo od bilansa. Dakle, vaš karakteriše ideja, cilj, domaćinsko poslovanje i sve ono što obećate, vi to na terenu i završite. Ajmo najpre od tih financija, da nije domaćinskog poslovanja, ne bi bilo ni dobrog bilansa. Svakako, svakako da
da ta tvrdnja stoji, jedno je ozbiljnost u poslu, drugo je znanje, mi smo spojili nekako i tu ozbiljnost i tu znanje, ulaže se ogromna energija, dakle, da budemo najjasno, možda i to problem u javnim preduzećima, stvarno imate po Srbiji javnih preduzeća gde se dođe da se malo odmori, stvarno je to utočište za raznorazne kadrove. I... zato i čitamo probleme koje da, imaju. Da, tako je, znači utočište za razne kadrove, i partijske, i rođačke veze, i ne znam šta, šta sve tu, tu može da, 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 da se nađe. Mi stvarno trošimo ogromnu energiju, svako ko je od naših došao ovaj, od ranoga jutra, došao je da radi, ja prvi zahtevam da se maksimalno radi i kada vi svakog dana imate tako ozbiljan rad, normalno je da rezultati moraju biti, biti evidentni, oni se gledaju i kroz te bilanse, kroz tu iskazanu dobit, gledaju se, naš rad bar je očigledan i vidan, vidan svima, rekli smo sve ono što je na površini zemlje, otprilike radi komunalac, da li mu je obaveze ili ne, ali na kraju mi to uradimo. I činjenica je da, da je Pirot sve lepši, sve čistiji, grdne su pohvale od svih koji dođu i od naših komšija Bugara, kojih je ovde sve više, evo, zakupili su maltene sve za sve restorane za doček nove godine, a i od naših ljudi i od ljudi koji dolaze iz Srbije, a žive van Pirota, dakle, sve to jasno može videti, jasni su parametri po kojima vi možete meriti i kriterijumi po kojima možete meriti uspešnost rada neke firme. Dakle, ja mislim da smo to i prošli put govorili, mi, ako se to zove produktivnost, evo da kažemo da mi zbog onog zakona o zabrani zapošljavanja svake godine imamo manjak radnika, a svake godine veće prihode. Dakle, kada pogledate 270, preko 270 miliona ćemo ove godine imati prihode sa 166 radnika u stalnom radnom odnosu. To je zavidna produktivnost, a kada uzmete u obzir da radimo 10 komunalnih delatnosti, onda je to za svaku pohvalu. Takvog preduzeća u Srbiji nema i ovo će verovatno biti okačeno i na YouTube i na ove ovaj, mreže. Pa kogod to vidi i pročita i misli da su oni takvi kao mi, da ima toliko delatnosti, da su toliko uspešni, slobodno neka dođe pa da o tome razgovaramo, ali ja tvrdim, mislim, ne mogu tvrditi, ali mislim na osnovu svih mojih saznanja i iskustava da je ovo preduzeće jedinstveno u Srbiji i po obimu posla, i po načinu poslovanja, i po iskazanoj dobiti, i po investicijama, i po prelepom voznom parku, i po nivou higijene, i po nivou usluga uopšte koje mi radi. Vi potvrđujete ove pozitivne zakone ekonomije da sa manje radnika pravite odličan prihod. Tako je, kažemo, ovde su ljudi došli da rade. Dakle, za razliku od drugih javnih preduzeća gde ljudi dođu, pa i ne znaju gde im je radno mesto, imate krne upošljene koji ne znaju gde im je radno mesto, koji ne znaju šta trebaju da rade, koji nemaju jasnu sistematizaciju i normalno da to tamo ne ide. Mi, evo, pokazujemo da se može, mada je vrlo teško i meni organizacijalno da to uradimo, a najteže našim mojim radnicima koji moraju puno poslova da obave. Da je više radnika, bilo bi njima lakše, ovako jedan mora da odradi puno toga, da radi maltene za 1,2 ili 1,3 radnika, dakle mnogo veću aktivnost imaju oni sa smanjenim platama, ali takav je trenutak i ja samo mogu da im se zahvalim. Ali je dokaz da eto, može se sa malim brojem radnika da... Koliko je čist prihod? Odrati. Prihod? Mi ćemo ove godine imati negde oko 200, nešto preko 270 miliona, ima još desetak dana do kraja godine, ali će to sigurno biti preko 270 miliona. To je, ostvarenje? Da, ostvarenje prihoda, to je nekih 3%, možda bude, možda kažem za ovih desetak dana to bude i veći iznos, pa možda bude i taj procenat veći u odnosu na prošlu godinu. Dobit će biti u ovom trenutku, nam se bar tako čini, preko 20 miliona. Koliko tačno, vidjet ćemo. Ja bih rekao da je rekordan u poslednje vreme. Da, imali smo 16 i 14 da. Prethodnih godina. Ove godine će to biti nešto veće.
I onda kažu, zadovoljni ste, pa daj, ja sam zadovoljni. Koliko radnika vam fali? Pa mi smo po onoj kvoti koja je raspisana u jednom trenutku, a nikad se ni to nije ostvarilo, dobili pravo na 173 radnika, dakle to je još nekih 7 pored ovoga što imamo. I to bi bilo malo s obzirom na sve poslove koje radimo, ali bi bilo mnogo povoljnije i mnogo bolje nego li što je situacija u ovom trenutku. Dakle, u ovom trenutku smo 166 i to nam je veliki problem. Stalno se širi naša delatnost, evo sad smo dobili održavanje selima, tako da je to još jedan dodatak na sve ovo, normalno sa tim radnicima. E sad dajmo ovu levu i desnu stranu, znamo da je završnica, odnosno odnos levi i desne strane plus 20 miliona, ali me interesuje ova desna strana, odnosno investicije, odnosno troškovi. Ajmo o tome, u šta ste sve tokom ove godine ulagali? Pa, ajde da kažemo da ljudi imaju, mada često pričamo o komunalci, ja to namjerno detaljišem da bi ljudi razumeli šta je komunalac, šta se tu dešava, ali ajde da kažemo, ne znam koliko smo to govorili, da je naš platni fond 113 i nešto, skoro 114 miliona. Dakle, to je nekih koliko će biti skoro 40% od naših prihoda, ili tako? Da su naši osnovni neki rashodi, dakle, tu je gorivo, maziva, delovi, popravke, registracije, gume, promene, kupovine, oni osnovni tekući troškovi, da kažemo, negde su stotinak miliona. I te investicije koje su nama vrlo važne i s kojima se ponosimo upravo zbog toga što ih retko koje preduzeće ima, a mi ih imamo u jednom pristojnom iznosu, dakle ove godine je to bilo negde oko 40 miliona. To je onaj kontinuitet, ono što smo mi sebi zadali kao obavezu pre dosta godina, da se svake godine za novi vozni park, pa smo opet imali dva vozila, pa smo imali ove radove na Kaleu sa 10 miliona, imali također u kontinuitetu nabavku kontejnera, opet 110-15 kontejnera, dakle nešto što je već za nas postalo normalno, kao eto ti neki tekući troškovi, tako nama, tako mi gledamo na te investicije, to je nešto najnormalnije i to je za ponos. Nije to baš tako u ostaloj Srbiji, ali evo, postoji nešto u Pirotu i mi time treba da budemo zadovoljni. Ja sam prezadovoljan što je, ako imam pravo i da to prokomentarišem, što je to budžet dobio toliko podršku. Jer stvarno nije to loš budžet, sada se može i odvojiti za one ugrožene, i za decu, i za školstvo. 175 miliona ide za naše osnovno i srednje obrazovanje, 136 miliona ide za kulturu. Valjda se to primećuje, malo smo kulturni, valjda. Ide tih 300-400 miliona za te investicije, za infrastrukturu, dakle, jedno lepo stanje. Sada je pitanje do kad će to trajati, ajde da se nadamo da će to trajati dugo. Ne smemo zaboraviti da su tu i dalje radovi na koridoru, da tu i dalje ima para koje dolaze od toga, da je sve više turista, ali eto, valjda će potrajati. Ono čime ste na poseban način, ima vas svakodnevno i onda je ta priča nekako svakodnevna, a da, tu su radnici komunalca, evo ih oni čiste i tako dalje, a ljudi ne znaju da je tu potrebna jedna ozbiljna organizacija i ozbiljan uvid u to šta se radi, ali ono čime ste posebno skrenuli pažnju, to su ovi parkovi koji su urađeni i koje ste darivali Pirotu i koji će ostati za istoriju. Ja kao rođeni Piroćanac plus i ovaj kanal, ja sam zaista oduševljen svim tim. Pa jeste, sad je pitanje, ja sam razmišljao normalno i oko toga pitanje koliko naši ljudi to primete. Ne zato što su oni takvi loši pa imaju nešto protiv komunalci ili ne znam šta da smislimo. Kada na Novom Beogradu zasadite 3 stabla, to ide na RTS-ov dnevnik. Dakle, to je veliki događaj.
Ovde to nije, kažem, ne zbog toga što su ljudi takvi, već zbog toga što Pirot ima dosta zelenila. Mnogi ljudi imaju svoja dvorišta, svoju baštu, svoj neki travnjak, svoje... Ali ovo je naše zajedničko. Da, jeste, to je zajedničko, ali kažem, ljudi su već na nešto tako navikli i to je njima sad normalno da to postoji. Za Novi Beograd to baš nije normalno, pa kad im se to desi, oni se raduju. Normalno da je ovo nešto naše zajedničko i da je lepo i da se ljudi raduju, ali ne iskazuju toliko radost jer mi već imamo po našim dvorištima tako sređene prostore, ali ovo je što se uradilo i desilo sa parkom na Kaleju, nešto stvarno prelepo i ja se tome stvarno radujem. I što je najvažnije, to je bio preduslov da se nastave radovi na sređivanju kule, to je bila ulaznica da se desi ovo, a kad se tek to desi u toj 2017. tek ćemo onda vidjeti koliko to vredi. Lepa ideja i koliko to vredi. Osim tog zelenila, generalno ću ga tako zvati, vi to u gradu imate dosta tih zelenih površina, uz sve to, s obzirom da su rađene brojne ulice, sadili ste brojne drvorede, ratujete sa vandalima na Keju kada su u pitanju korpe, smeće i klupe i drvorede i tako dalje, ali istrajavate. Pa jeste, mi moramo to raditi. Bilo bi mnogo lakše, mnogo bolje da se to ne dešava, da neko dođe da nam pripomogne da zasadimo 10 stabala, a ne da nam odmogne time što će polomiti 10. Ali šta da se radi, takav je trenutak, ja se nadam da će to da se menja u onom pozitivnom smeru, eto kažemo 132,6 miliona, koliko sam rekao, pare ide za kulturu, pa ćete vajde i to malo promeniti odnos prema nekim stvarima, ali dobro, dešava se to svuda, nismo mi izuzetak, ali dobro je da je taj trend nekako opadajući, da se tako nastavi i da dođemo do jednog trenutka kad se to neće dešavati, ali mi svakako moramo da na tome radimo i mi na tome istrajavamo i mi... Eto, svake godine, ja mislim da zasadimo 400-500 stabala, sad da li ljudi to baš vidi, da li je to u njihovom videokrugu, da li je to baš ispred njihove kuće ili ne, ali toliko se stvarno zasadi i pridje se velika pažnja tome. I nešto što je lepo, ne znam koliko su to ljudi primetili, pa evo hoću da kažem da pogledaju, vidjet će tu razliku. Kada vi napravite novi pravi drvored, evo, ulice Danila Kiša, evo ulice Save Kovačevića koja će se... Evo drugi ring. Drugi ring, da. Koja će se u proleće, u kojoj će se u proleće raditi sadnja stabala. Kada te ulice sada pogledate, oni imaju svoj profil, oni izgledaju, one liče, deluju kao avenije, to jesu gradske ulice sa lepo sredinim drvoredima. Ono što smo imali, tesne ulice sa onim stablima, prastarim, polutrulim, onako... prekrivena ulica, zatvoreni viziri, to ne liči na grad. Ovo je sada prelepo i bilo bi mi drago da ljudi prođu i na taj način pogledaju te ulice. Kada vi sada idete ulicom Save Kovačevića, Ljubavnog mosta, to je, što kažu ljudi, pukla jedna ulica na lepote, na širina. Ja sam je nazvao Avenija. Avenija, tako, ulazite u centar grada, tu će sad biti lepa, pristojna stabla. Tako da, sve to ima, pored tih stabala, zelenila, sve to ima i neku drugu ideju i neki drugi smisao. Čini mi se da je mnogo lepše ovako nego li što je bilo. E sad vidite, 19. minut kako razgovaramo, koliko toga smo rekli što radite, da tek sada stiže na red da kažemo koju reč o nečemu što je nekada bila samo ili jedno od osnovnih delatnosti komunalca, to je sakupljenje smeća, čišćenje ulica, kontejneri, korpe za smeće. Pa ću vas tu zamoliti samo da konstatujete, možda i kroz neku cifru, koliko ste ojačali kontejnerima, korpama za smeće, koliko to ljudi ujutru, kad polazim na posao rano, ja ih srećem, ljudi u žutom, kako ih zovem, brinu o onome što mi nemarno radimo. Pa evo da kažem ovako, da je pre nekih deseta godina bilo 430-40 kontejnera
o kojima se starao komunalac, sada ih je oko 1100, samo je toliko, nešto manje, 405 je u selima. Sada je 1100 kontejnera i 3000 kanti. Dakle, to je puta tri, tako. Dakle, puta tri smo samo taj broj posuda u kojima se odlaže smeće uvećali. Broj iznošenja nedeljno smo uvećali, dakle imali ste dva iznošenja i tri iznošenja, sada je minimum tri, dakle širi ova periferija u stvari grada i svakodnevno u širem centru. Dakle, ne znam da ljudi znaju, svakoga dana i subota i nedelja, ponedeljak i tako dalje, se... To i u prepodnevno i popodnevno smene. Čiste kontejneri u užem ili širem centru grada, ajde da sad ne definišemo koje su ulice, ali je to ogroman pomak i tu je dakle nešto puta dva u odnosu na ono pre, pa puta tri kontejneri, pa ćete vidjeti koliko je to uznapredovalo i ja iz tih razloga kažem da smo mi nivo naših usluga podigli i možda podigli do nekoga vrhunca, ne znam šta treba uraditi dalje. A ono što ljudi verovatno ne znaju, znam, često dođe ovdje pa kaže, ma ja ne izbacujem smeće, ma što plaćam i tako dalje. Mi imamo oko 22.000 tona deponovanog smeća u toku jedne godine, dakle i ona i ova godina, to je otprilike... I dobro platite deponi. Tako je, negdje oko 30 miliona, nešto možda i više. Godišnji. Ali hoću da kažem koja je to struktura u tih 22.000. 5.500 do 6.000 je industrijski otpad od Tigra, negdje oko 16.500 je smeće koje pravimo mi, građani grada i građani sela ili... 16 tona smeće. I seljaci sela. Dakle, negdje oko 16.000-16.500 tona, a mi imamo oko 15.000, mislim i 700, možda je 15.500, bolje da kažem, oko 15.500 korisnika, 15.500 domaćinstava. Znači, otprilike nešto više od po jedna hiljadarka po jedna tona, u stvari po 1000 kilograma po jednom domaćinstvu. Znači, naše pirotsko domaćinstvo pravi negde nešto više od 1000, možda 1050 kilograma smeća godišnje. Pa vi sad kažete da nemate smeće i da niste izbacivali, ali onda neko jeste. A prosek nam je, dakle, preko jedne tone godišnje po jednom domaćinstvu, odnosno preko 1000, možda 1050 kilograma smeća i to sve treba sakupiti, deponovati, platiti, imati mehanizaciju s kojom ćete to da radite, imati radnike, jer i to sad problem. Održavate groblje, nedavno ste radili ogradu na Pazarskom groblju i zasadili četinare, održavate pijace, robnu pijacu, sve to treba dnevno kontrolisati. Pa jeste, tu je puno sitnih detalja o kojima mi sada ne možemo razgovarati, ajde kažemo pijaca, da, dole je pijaca i to je. Dakle, dole ima... Ja samo želim da pomenem. Tako, ima... puno sitnica, puno problema, to neko mora dole rešavati, a da kažemo da dole ima negde oko 250, ja mislim, tezgi u ovom unutrašnjem delu i one klupe tezge, kako ih zovemo, njih je negde 50, možda nešto više. Dole je normalno svakodnevna organizacija, stalno ljudi, evo i sad na ovom hladnom vremenu ima dosta prodavaca, dosta je kupaca, puno je automobila, neregulisan je parking, puno je onih najlona. Jedino kad bi se očistilo ovi što prodaju ispred. Tako je, puno je onih ispred. Dakle, svakodnevno i tu puno problema ako se to nekome čini šta pijaca pa neko postavi. Tako je, dole je ona robna pijaca, nju održavamo, dole je sve manje prodavaca, negdje 40, možda 45. I tu su groblja, tu su tri groblja. Namjera nam je bila i ranije i nastavljamo to da te prostore što bolje sredimo, da eto kad odemo gore onako sa svojom mukom, svako ima svoju, tako svako nosi svoju muku i svoj bol gore, da se eto bar koliko toliko
osjećamo lepo i kulturno da to bude uređeno, tako da smo radili i tu, do godine ćemo takođe raditi na sređivanju tih platoa ispred grobalja, ima se svake godine oko 460-470 sahrana i po onoj vrućini i sada po ovoj mrzlini, po ovom minusu, dakle i to je jedna obaveza, susrećete se tu stalno, dakle nije lako nikome ko gore radi, mi se sa tim tužnim trenucima srećemo onako lično kada nam se desi nešto u porodici ili kod prijatelja, a ovi ljudi svakodnevno prisustuju tim teškim činovima sahrana, vide svačiji bol, tako da nije ni njima lako, ali i to funkcioniše. Tu imamo stalni problem dole, pre svega na Tijabarskom groblju, Staropazarsko je konzervirano, dakle tu se samo vrše sahrane za postojeća, na postojećim grobnim mestima, Novopazarsko ima svoj prostor. Na Tijabarskom su stalno problemi sa dokupom parcela, tako da evo i naredne godine moramo dokupiti još neku parcelu, to se stalno širi, ali nažalost, sve su problemi koje mi imamo, znamo, radimo, rešavamo, a javnost... Gospodine Toliću, se malo našalim, zato što ste uspešni, nagrađeni ste nedavno na sednici Skupštine time da pored onoga što radite u gradu kada padne sneg, da ćete raditi i na lokalnim putevima u opštini. Pa jeste još jedna obaveza i to velika obaveza. Ja kažem, zimska služba je vrlo ozbiljna organizacija i koliko god da ste dobro organizovani, koliko god da vi želite maksimalni efekat, ipak ne zavisi sve od nas, zavisi od vremenskih prilika. Čini mi se da mi lakše razumemo poplavu i veliku količinu kiše, a ne shvatamo da je sneg isto što i velika količina snega i pravi iste probleme kao i velika količina kiše. Isto voda, samo u dva različita agregatna stanja. Vi u proleći ili u leto kad imate 50 ili 100 litara kiše za jedno kratko vreme vi obavezno imate poplavu, kada je to 20 cm na ulici, vi idete vozilima i malte da vidite to, ali nije problem. Kada to bude pola metra, gotovo je, vozila ne mogu ni da se kreću, poplavljeni su podrumi itd. Slična je situacija i sa snegom, kad imamo 15-20 cm snega, to je, to vidi se, lakše je nama da uklonimo, vidi se i efekat tog našeg rada, ali kad je pola metra, to je već kao ono pola metra. Onda noću. Tako je. Ono što nemamo kao problem kada su poplave u pitanju, onda nam temperatura ne znači ništa. Tu nam znači samo da ode u oblasti da prestane da pada kiša, ali ovde je vrlo važna temperatura. Dakle, nije važna samo količina snega, vrlo je važno i kako će temperature biti. Na temperaturama ispod 5 ne deluje so. Ako toga imamo u kontinuitetu, imamo potpunu poledicu, a ne možete joj raditi ništa. Tako da ima tu puno stvari koje mogu biti otežavajuće za naš rad. I ako mi imamo ogromnu želju da uradimo sve i da to bude najbolje, ima još nečega što definiše uspešnost tog našeg rada, a to su ti uslovi. I onda da samo još jednom napravimo tu paralelu između snega i kiše, kad se dese te poplave, onda čekamo 2-3 dana da se ta voda povuče, ili tako? A ovo mora odmah sve se raditi. Ovde ne želimo da čekamo ni 2 sata. Dakle, odmah svi traže da je to počišćeno, da je odmah tu asfalt, da je na crno, što kažu putari. Dakle, treba imati i tu dosta razumevanja, oprez, zimska garderoba, zimske gume i bit će sve u redu, ali ćemo imati velikih problema, tim pre što mi nemamo dovoljnu mehanizaciju, tako da ćemo morati da imamo i podizvođače. Ja se nadam da će biti sve u redu, ali kažem opet, ne ograđujemo se od našega posla, ali je vrlo važan činilac u tome količina snega i temperatura. Gospodine Toliću, svesno ili ne, evo 30. minut,
Vi ste dokazali ovom pričom koliko mi je teško da razgovaram sa vama, a da ne zaboravim nešto što još uvek radite. Neka ovo bude zaokružena priča za ovu 2016. Mada što se poslova tiče, bit će potpuno, skoro potpuno ista i 2017. i 18. i 19. i tako dalje. Možda vam dodadu još nešto ili vi sami pronađete još nešto kao što su bili parkovi. E sad, ulazimo u 2017. Nećemo mnogo širiti, ali ću vas zamoliti da je predstavite kroz neke brojke koje će biti karakteristične. Koliko planirate prihoda, rashoda, investicije, eto to otprilike za kraj. Da, samo što nismo rekli da smo sređivali stadione, da su sad prelepi, da stalno radimo. Eto, zaboravio sam. Ušli u prvu ligu. I to stadion sam zaboravio. Tako je, pa da. Nismo ponajeli parking servis i tako dalje. Ima puno toga, ali dobro. Pa mi, eto, na osnovu rezultata iz prethodnih godina, pre svega iz ove, pravimo planove i za neku narednu godinu. To su, da kažemo, najpoštenije, najotvorenije projekcije, dakle mi projektujemo šta će se otprilike dešavati u toj godini, kakvi će biti prihodi, projektujemo rashode. I sada od vašeg iskustva, znanja, zvanja, od opšte situacije koja vas može zadesiti, ste to dobro projektovali ili niste dobro projektovali, nama se to pada nekako sreća da to naše projektovanje uvek se ostvari, da to bude dobro i tako ćemo planirati i narednu godinu. Dakle, ona će, što se prihoda tiče, biti opet malo bolja, možda negde do 275, 280 miliona, dakle opet neki procenat će to ići na gore. Imaćemo investicije od 44 miliona, opet je tu u planu nabavka vozila, nabavka kontejnera, dakle zanavljanje tog našeg voznog parka. Opet puno obaveza, kada je u pitanju čišćenja ulica, iznošenje smeća, sve to što mi zovemo redovni poslovi, dakle, bit će ih puno, bit će puno obaveza. I normalno na kraju računamo opet da ostvarimo jednu pristojnu dobit, da će biti ovako kao sada 20 miliona, nešto više ili nešto manje, ali će svakako i ta godina biti uspešna i što se tiče obima posla i što se tiče investicija, a normalno i kada je u pitanju dobit, to je već naša praksa i ne želimo da tu lepu praksu prekidamo. Gospodin Antoliću, pred kraj, 2016. bila izuzetno uspešna i kako ste rekli, svaka sledeća očekujete da bude bolja. Očekujete da 2017. bude bolja. Tako, jer su se stvorili uslovi, to je ona priča, taj prvi milion, a posle sve ide lepo. Da. Mi smo, radeći tih, ja bar ovde 15-16 godina koliko, zajedno sa svom ovom našom ekipom, radili smo stvarno mukotrpno, teško, davali sebe i stvorili su ti neki uslovi da sada svaka naredna godina može biti još bolja, još lepša. Znate, postavio se taj neki temelj ili sad samo radite onu nadgradnju, dogradnju tog celog sistema, tako da je tačno i istinito da će svaka naša naredna godina biti još bolja i još i lakša za rad, jer smo već obnovili mehanizaciju, mi ušli do zadnjeg detalja u sve te organizacione stvari u organizaciji posla. Samo kad bi nam eto dali još nekog radnika i to sve, da sad se malo šalim, ali kažem, vrlo je čudno da jedini problem koji imate, a kažem vam, znam da se obraćamo i javnosti, jedini problem koji mi imamo, to je što nemamo dovoljan broj radnika. Pa sad vi vidite početku. Gospodin Antoliću, mali, prvo kao Piroćancu da vam čestitam na svemu što ste uradili. Ne samo da čestitam, već i da se zahvalim s obzirom na to da živimo u jednom lepo uređenom gradu i da nam je drago zbog toga. I ukrašenom za novu godinu. Da, na kraju ću to. I da svi koji dođu sa strane, i naši rođaci, prijatelji, školski drugovi, kažu da li je ovo onaj Pirot. Dakle, svima vama koji brinete o svemu tome, sve čestitke, mnogo hvala i naravno omogući ću vam da Piroćancima čestitate bolju 2017. Pa da, ja bih upravo to i rekao, želim vam bolju 2017. U svakom pogledu i u svakom smislu,
normalno da budemo zdravi, živi, veseli, to je već ona klasična floskula. A stvarno želim da se, ako je moguće, svim u toj 2017. desi nešto bolje, ako je neko bio nezapošljen, da se zaposli, ako je, ne znam, neko imao problema u porodici, da ih više nema, ako je neko imao zdravstvenih problema, da sve to prođe, a da nam uopšte Pirot i Srbija izgledaju lepše u toj 2017. Ima nekih najava da će to tako biti. Plašim se, dugo smo bili lepo na zemlji, sad sa ovim migovima možemo opet da poletimo u nebo, znaju Srbi da budu nebeski narod. Da ih ne koristimo sad. Da, malo se šalim sa tim nebeskim stvarima, malo se šalim, ali eto, da imamo i to, da imamo i tu šalu, da je ako je moguće da svoje živote malo opustimo, da svoje nerve malo opustimo. Mislim da nam je to bio veliki problem svih proteklih godina, nekako su svi bili u nekom grču, nekako stegnuti. Ajde neka ta 2017. godina, jel tako, bude malo opuštenija, pa ajde makar da se nadamo ili da jedni drugima poželimo, pa ćemo na kraju vidjeti šta će. Ja ću samo dodati još nešto, ako prihvatite, a to je da se više poštujemo i da više brinemo o svom gradu. Tako i da obraćamo više pažnje jedan na drugog i u porodici i ovako, da nekako gledamo šire na stvar, da probamo da kapiramo jedni druge, da pomažemo. Valjda će to biti u 2017. i bit će nam valjda bolje. Gospodine Toliću, hvala vam lepo što ste govorili za naš sport. Hvala.